što krenem u video, samo da kažem da i dalje vidim ove mnogo glupe statistike. Znači, više od pola ljudi nije subscribeno na moj kanal, a gleda klipove redovno, znači svaki dan. Tako da, puno bi mi značilo ko nije kliknuo crveno dugme subscribe, zaustavite video, kliknite crveno dugme subscribe, uključite zvonce, svaki dan novi video i nemojte zaboraviti da podržite video sa lajkom. Stvarno sam se potrudio za ovaj video. Posjetite nas. Ljudi, znači, provalio sam sad dok sam ovdje malo bavio se, mnogo mi ladno na rukama, tako da došao sam kod Kineza da uzem rukavice neke. Čiči. Dobar dan. Kako se? Čin čin. Ni hao, ši ši. Gigi, treba mi rukavice, mnogo mi ladno. Danas putujem do Hrvatske. Vlog. Šišo. Ti normalno. Puši šišu. Treba mi neke debele onako masne. Primjer dajem samo. I love nisu loše. Ovi su dublje malo. Pa, zato sam ti rekao, vidi, ovo. Ovo gre, bre, čovječ, pet zima. Može, ovo ću, super. Koliko izađe? 200. Možda 150. To nema. 100, pa nema, imam samo 150. Prošli put je ostavio 200 dinara. Može, možda 150. 200 dinara ti je ostavio bakiju. Šalim se. Evo, ljudi, depele rukavice smo uzeli. Nova, dobra, kod Kineza. Vidite, kjer na njemu. Koza, jarac. Da vidimo, cotton vuna, made in China. GG. I pozdravim vas svi mi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu videa, došla mi jedna luda ideja, a to je da odem biciklom do Hrvatske. Znači ljudi, ne znam što radim, što mučim sebe, što sam ja žalpio. Uglavnom ljudi, eto, došao sam na tu ideju da odem do Hrvatske biciklom. Prvo sam teo do Sarajeva, ali sam ono skonto, brate, do Sarajeva. I onaj put je malo zeznut i mnogo duže mi treba do Sarajeva, sigurno jedno 15 sati, primjer dajem samo biciklom. I onda rekao, ajde brate, mogli smo malo do Hrvatske, tako da ljudi, u ovome video idem biciklom do Hrvatske, obavezno razvalite like, znači radimo daily svaki dan ovaj video, brzo kliknite i ono zvonce pored subscribe, znači puno mi znači taj subscribe, stvarno ljudi, idemo na 1.200.000, možda sad preterujem 70.000 lajkova, onda ću ići do Sarajeva biciklom, ali iću sa nekim, znači tipa pitat ću možda Goldija da idemo zajedno biciklom do Sarajeva, tako da ovog puta idem sam do Hrvatske, znači ne idem električnim biciklom, one što sam kupio na pijaci, to mi kod druga dao sam malo do vozika, ja idem ljudi s ovim mojim Kuprom, ne Kupra, kako se zove, Scott, znači sa Scottom idem, sad ću vam lepo snimiti bicikli, ne znam što da vam kažem, znači bukvalno najduža relacija gdje sam ja išao biciklom je bilo od, sećam se jednom sam da, 2015, ja mislim s drugom sam išao od Futoga do Zmajeva. A Zmajevo ne znam koliko kilometara, oko primjer dajem, oko 30-40, ne znam, ne mogu sad, lupam. To je ono, to sam išao s bajsom, najduža relacija. Ali ljudi, idem do Osijeka, znači do Hrvatske. Jedan batonga što mi popravljaju bicikli, Bleša, veliki pozdrav za brata Blešu. Ljudi, on mi je rekao kao, uu, brate, kao ideš do Osijeka, treba će ti jedno 10 sati. Tako da ljudi moji, 10 sati će da vozi bicikli do Osijeka. Rekao je, čuvaj dupe! Znači to mi je rekao, po, čuvaj mi dupe! Znači tu sam ponao u jaknu, iako sad ono, ne znam, sad ću vam reći koliko je tačno stepeni, nije sad toliko nešto zima, sam ponao jaknu, kasnije ono, jebi ga kad se budem vraćao i to. Novi Sad, 12 stepeni, znači, ali bitno mi je da je sunce. Kreće brat Simi, šta sam još ponao, sad ću vam pokazati, ponao sam pasoš, naravno, to mi je jako bitna stvar. Ponao sam također, jako bitna stvar, a to su slušalice, kako bi mi brzo prošlo vrijeme i kako bi uživao. Znači ljudi, neko će reći, ja Simi, kako je on dobar čovjek koji se trudi za nas, jedini čovjek koji se trudi. Ljudi, ja i ovako uživam, razumete? Neko će reći, a smaraš se 10 sati, umorit ćeš se ovo, ono, okej, verovatno ću se umoriti, ali ja uživam u ome. Znači, ja volim bicikli da vozim, prvi put vozim ovako dugu relaciju, javljam utiske, ništa, ljubim vas brat, krećemo ovog trenutka, 10.15. Ovo je moj bicikli, u pitanju je Scott zelene boje, kao što vidite, prelep je, ima brati i dobre gume, 23-ke mislim da su. Uzao sam u drugo ovaj bicikli, košta me 300 evra, veliki pozdrav za brata Štrpca. Znači on mi ga je prodao, brate, ljudi šta mislite, dobar bajs. Neko je brate pisao kad sam objavio na Instagramu kao, Simi, ti Scottovi pucaju ramovi, ovo ono. Evo pa te ljudi, bre, nemojte prdeti, brate, ovo hida, brate. Tako da, to je to, imamo čak i ovo za torbicu, znači tu ću staviti drugi telefon, muzika, a joj, ovdje je banana. To je to, još ja gledam, gdje ćeš ti banana tu? Ljudi, kao što ovdje vidite, treba mi 2 sata autom, ali, ono, autom naravno vozim, brate, 70, 80, 100, sad zavisi koji put i sve to, koliko možemo, ali eto, idemo, kaže, desno, vidite, lepo je vreme, sunce sija, to nam je najbitnije, ne duva kao hladan vetar, to mi isto, ono, GG malo kao duva vetar, ali ono,
nije toliko strašno. E sad, najbitnija stvar jeste da ja pazim ljudi na vozila. Evo ku 8, nije, šta je ovo, ku 5. GG. Znači vidite, ja sad vozim putem glavni, moram nekako da skontam iz auta. Mnogo moram da pazim na auta, znači da me neko ne opali onim nekim sleperom ili tako nešto. Ljubi vas brat, krenuli smo, šta da vam kažem, možda ne stignemo, znaš kada, šta se. Cjebam se ljudi moji. Znači kaže, sat i 56 minuta na navigaciji. Vidite ljudi kako dobar bicikli, brate. Znači uzao sam ove svetilke noću da imamo. Ovdje ovaj display što treba da prikazuje koliko vozim na sat, ali nešto crko. Uglavnom, GG Vice. Idemo! Evo ga ljudi, prolazimo prugu. Opa! Idemo. Iza nas je traktor. Ljudi, stavio sam sad kapuljaču, dosta duva vetar, da se ne razbolim još, ali za sad ide dobro se, nisam se ni malo morio. Ekstra, gdje se nisam morio? Idemo, idemo, tek je prošlo 15 minuta. Ljudi, iskreno vam budem, vozim nekih pola sata i uopšte nije lako. Očekio sam da će biti onako laganije, brate, ali ne znam, umorio sam se već, tako da će vidimo. Kako kidaju putevi u Srbiji, bravo! Bravo Srbijo, gledamo! Opa, će izginem ovdje. Gledamo, zavisi ovdje autom, brate, Gdje ljudi, samo da dođemo do kraja. Znači vidite tamo kraj, onda treba da idemo levo. Crkavam brate već. Malo, ovo je ta planta, to su njive. Hoću da uđem u grad, brate, u grad, ono, razumijete, možemo negdje sesti, popit piće, malo odmoriti, pojesti nešto. Uglavnom, rekao sam vam da sam krenuo na prazan stomak, hladan sam, žedan sam, ali ljubi vas, brate, idemo do Hrvatske, uspećemo 100%. Jer ja tako razmišljam, kad god krenem nešto da radim, i ovdje rizično, znam da je uz mene Bog, i znam da će biti sve dobro, i da će proći sve kako treba, tako da, kako Bog kaže, ljubi vas, brate. Gledamo, molim ti. A ko ne reši ovo bre, šta je ovo bre? Kako su ovo putevi? Ljudi, još malo pa smo stigli do kraja. I onda trebamo levo. Glavo, molim ti. Samo šta se žališ? Uradi to nešto, glavo! Bože halali, sve što sam teo krajem da provozam novi Mercedes. I evo ga ljudi, desno Novi Sad. Levo Bački Petrovac i pravo Irmovo. Uglavnom, sećate se kad sam pokazao navigaciju, kad smo krenuli, pisalo je sat i 58 minuta, mi treba dosjega. Če da stanemo, a sad mi piše sat i 45. A ja vozim, brate, skoro 35 minuta. A, moram ovdje malo odmoriti. Ajmo, pojesti jednu bananu, gledamo. Pogledamo bananu. Najviše mrzim ove crne banane, ovako kad se ubuđave, brate. Mislim, ne ubuđave se, one su jestive i one su lepe, ali volim onako onu zrelu, zelenu bananu, razumeš, a ne ovo, ali dobro. Ajmo ljudi, pojesti, znači vidjeli ste put. Put je bukvalno bio ono samo pravo, malo je duo vetar u mene. To me predstavljalo mali problem. Energy. Ovo je prirodni pre-workout. Manite su teretani, oni hemija, ono što pijete svi. Razumeš? Znači, jedite zdravo, jedite banane. Jedi bananu! Zapalim jednu pljugu. Da se opustim. Aj, vidio. Čao se. Znači ljudi, ne znam da sam pričao, ali bukvalno kad dođe sunce, ja ovako gledam. Znači ja ne mogu, brate, normalno da gledam. Gledaj ovo. Ni hao, ši. Znači nema šanse, brate, baš me ono ubija sunce. Krećemo ljudi, znači pravac ka Bačkom Petrovcu. Neće biti lako, ali moram da izguram ovo. Ljubim vas, brat, obavezno lajkujte, subscribe-ujte se. Kreće najjači kontent.
Krećemo, ljudi! Sad kako sam skinuo jahnu, hladno mi je. Strašno, tako da moram stati obući. Bravo, nikog nema. Ko vrati mi se Tanja! Ljudi, dosta mi je lakše ovako kad se naslonim ovako, dosta mi je lakše. Žiči. Idemo! Uvek me dobije u drugoj zoni. I evo ga ljudi, napokon nov put ovde kreće. Znači ulazimo polako u Bački, opština Bački Petrovac. Tu je Aqua Park blizu, ja mislim da odmah sad, a ne znam da je Aqua Park, još pravo. Ljudi, najgore kad mi kamion dođe u susret. Ajmo, uskoro je sat vremena od kako vozim. Ne znam da li vidite, tamo je Aqua Park, Petrovac, tamo sam stalno išao leti, jedan od jačih Aqua Parkova. Au, brate, idemo! Ljudi, tačno sat vremena od kako vozim auto, bicikli, i evo ga, stižemo u selo Bački Petrovac. Tu ću negdje verovatno stati malo da odmorim. Brate, skrivio sam se. Malo me ljudi boli vrat. Malo me ljudi boli vrata, zato što sam dosta vremena ovako vozio. Ovako. I zato me sad malo boli vrata, ali GG, nema veze. Idemo! Evo ga, mostić neki. Napokon izbrda, mogu malo ovako chillati, odmoriti. Hvala na posjeti, čarda! Ok, još sat i 30 minuta. Pa nije toliko strašno, a ljudi moji? Samo manifest. Idemo, još sat i 30 minuta do Hrvatske. Ulazim u selo, moram ovdje da nađem neku pekaru ili nešto. Okej, ljudi, evo ga, stigli smo u selo Bački Petrovac! Da vidimo šta ovdje ima zanimljivo, ova apoteka, dobro perla, neka tamo kafana. Mogli smo kafani, ali neću, ne pijem. Možda smo i mogli. Aj, ljudi, što da ne? Evo i ovdje ima cvećara, aha. Hajde malo nešto da popijemo. U kafani ovo ima pizza. Iako se sad na zdravo ishrani, jagnjetina najjača, šta piše? Po poručbini. Da vidimo ljudi, ovdje je neka kafana, malo da napravimo pauzu, u najjaču se baš i ovako parkirani. Dobar dan. Ima bilijar, brate, gledamo. Ja ću sesti vamo, lagano. Ili tamo kod burazira. Pa tamo ću se šonka. Koliko mi treba još do Osijeka? Do Osijeka? Da. A tu je blizu, tako? Šef je brutalna rakija. Kida rakija. To da. Sad će biti zanimljivije da vas. Ljudi, odmorili smo. Kako se zove ova kafana? Perva. Dođenja. Hvala, dođenja. Ljudi, dobra rakija, čoveče.
Evo ga, uzeli smo vode. Sada ću sad staviti ovo. Evo ga, to je to, tamo. Upada tu nekako. Sad nešto ljudi razmišljam koliko je dobro biti deda, brate. Realno. Ono, boli te, brate, mudo za sve. Ideš po kafanama, piješ rađu, brate, piješ piva. Tu si sa drugarima svojim, ideš u kladionici, igraš tikete. Ma ju, brate, ja jedva čekam ljudi da postanem deda, boga mi. Znači, ono, bit ću pijan svaki dan, iću, kockat ću se, brate. Mislim, tikete, ono, po 20 dinara. Primer dajem, razumeš? Tako da, sve u svemu, nastavljamo ljudi dalje sledeću rutu. Znači, trenutno smo u Bačkom Petrovcu. Ljubim vas, brat, sad ću da vidim na navigaciji gde, šta, kako. I to je to. Pa, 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 pa. Dobar dan! Jebi ga, popio sam rakije! Koliko je ljudi zanimljivije kad se vozi ovako selima. Sad sam bukvalno dobio motivaciju. Sad ne znam da sam dobio motivaciju od rakije ili zato što vozim selima. Nemam pojma! Uglavnom, GG, idemo, legano, stižemo od Osijeka do Hrvatske, sigurno. 10-2, ti na to si me naterala, baš od dna, svaki put kad si mi zatrebala. Au, ali mi rađo dao energiju. Pojačavamo ljudi brzinu. Ajmo sad, pun gas, bre! Au, ja se derem, brate, svi me gledaj. Zatvaraj, brate, bre, komšo! Prošli smo Bački Petrovac, idemo u sledeće selo, ja mislim da je to selo Maglić. Tamo su najjače bazeni. Ljudi, opet je put ovakav. Da se ide samo pravo, brate. Nemamo kroz neka naseljena mesta da prolazimo, znači vidite. Cesta, brate. Pravo, samo. Put je nov, to svaka čast, eto, da pohvalim Srbiju svaka čast za to. Ali onaj tamo put, brate, planta, mora to da se uradi, čovječ. Ono si jebeš gume, brate, i na auto i na bajsu. Uglavnom, ljudi moji, malo mi smore. Vidite da dosta sporije vozim ovako. Znači, bukvalno onako, jedva gegam se. Zato sam nekako dosadno mi je, iskreno. Dosadno mi je, brate. Ovako samo idem pravo smora. A ono kroz sela kad prolazim nekako je zanimljivo mi. Ajmo, ajmo. Idemo. Ali dobro što sam ljudi ubo. Lepo vreme, znači sunce. Vidite, chill. Baš je top, majke mi. Dobro jutro! Kako ste? Samo nek je dobro. Inače ljudi, evo jedan story time. Mislim kratak. Nije nešto ni wow zanimljivo, ali ajde ispričam. Sećam se, treća godina srednje škole i četvrta godina srednje škole. Od tipa aprila, maja do juna kad si išlo u školu. Ja sam bukvalno molio Kevu, rekao Kevo, daj mi brate pare za po... Brate! Daj mi pare za pokaznu, za bus. A ja ću ići u školu biciklom. Ja onak, a sine, gde ćeš biciklom do školi, ovo, ono. Ma rekao, daj pare bre čovječe. Taman mi dva, pokazna je bila mesečno 2500 dinara, tipa 20 evra. I ljudi, ja stavljam 20 evra u džep, a idem u školu biciklom. Meni lepo, vozim bajsa do škole, chillam, a uzem još pare. I kao, okejvica može. I ljudi, dosta puta mi se desilo, to jest jedno mi je baš bilo rizično. Vraćao sam se iz škole, bio sam jako umoran, pošto pogotovo kad sam išao u prvu smenu, ono ujutru, ne znam, u 7 ujutru moram da ustanem. Čak sam i ranije ustao jer sam išao biciklom, trebalo mi malo više vremena. Tipa ja legnem u 4 ujutru, 5, ustanem u 7 ujutru za školu. I desilo se jednom baš, vraćam se iz škole, prva smena oko 1-2. I bukvalno sam ovako vozio bicikli, evo ovako, u jednu trenutku. Nisam zaspao, ali sam onako malo krenuo levo i brate, neki auto bio proleteo za malo da me pokupi. Znači, bukvalno to je baš bilo jezivo, tako da pazite kad vozite bajs, nemojte umorni voziti ni auto, ni bicikli, ni ništa. Znači, morate biti
odmorni fula, ja sam tada ono, kažem, vraćao se iz škole, malo spavao. I ovako sam bukvalno chillo, skrenuo malo levo i neki auto, ne znam da li mi, ja mislim da mi čak i svirao ono, za malo da me udari. Ali ne znam, mnogo volim ljudi da vozim bicikli, ne znam, to mi nekako u krvi, nikad nisam ovako, ja, ovo je bukvalno najduža relacija koju ću ikada voziti. Nisam nikad nije bio ni profesionalni biciklista ni ništa, ali ne znam, nekako baš ono, jako, jako volim biciklove, majke mi. Ne električne, električni su mi aj kao zanimljivi, ali ovi old school normality su mi sve. Ok ljudi, mislim da vidim policiju. Evo ga, ulazim u selo Maglić. To je to. Stako me zustavi, brate, naduvaću, popis sam rakiju. Au, štrajkuju u razredi sa traktorima, respekt. Dobar dan! E, de brate? Štrajkuju, braća, respekt. Podrška za traktoriste. Ljudi, idemo. Pišem još sat i 25 minuta ovde, ali nije toliko nego 3-4 sata sigurno. Ajmo, lagano, javljam se ljudi uskoro. Jako me vole noge, brate, putine ubijaju. Još jako sporo vozim, možda 15 na sat, primjer dajem. Šta se ovde gradi? Mora biti. Dobar dan! Srećan rad! Šta je, on meni odgovorio, ja ne sam. Vidim kuće neke, polako ulazimo u selo Maglić. Znači što prije do neke pekare, nešto, mnogo sam gladan, nije mi dobro. Autom piše još sat i 21 minut bi trebalo. Ajo ljudi, nije mi dobro, znate koliko mi bole noge. Zamislite ljudi koji putuju biciklom tipa do Engleske, Francuske, nemam pojma ni ja gde sam. Ne brat, okej, ovo je dobro, svirno mi brat, ovo je bravo. Zamislite kako je tek tim ljudima, meni nije dobro ljudi posle sat i po vožnje. Joj brate, mnogo me noge bole, znači on je realno. Ljudi, pao mi novčanik, vidite, ovo je strašno, tako da, ju, dobro sam čuo čoveč, ili. Ljudi, ipak selo koje upadamo, drugo je Slivaš. Desno, ljudi, treba da idemo kula očaci. Evo, desno, Zmajevo. Ima neka pekara ovdje. Au, hvala Bogu! Vidim ljudi pekara. Nice! Dobre Bože, hvala ti! Šta svirate bre? Dobar dan! Dobar dan! Kako ste? Evo, dobro je. Kako ste vi? Nije vaš. Biće gore? Ne znam, vidimo. Treba mi nešto najsvežije, šta ima? Iako sam sad na zdravoj ishrani, ali pica bi objasnila. Hoćeš sa kulenom ili hoćeš sa šunkom? A burek kakav je, šta je najsvežije, to me zanima. Pa sve je sad pečeno, i ovaj sa mesom, i sa sirom. Sa sirom bi objasnila, ali pica bi isto objasnila, ne znam šta bi mogao. Mnogo sam gladan, idem do Osijeka biciklom. Sendvič bi možda objasnio. Ne znam. Nek čovjek pre mene pa ćemo vidjeti. Novu ponudu, šta je novu ponudu? Novu ponudu? Imamo vojvođanski doručak. Šta je to? Ovako. Onda jaja, pršuna, slanina. Može. Hoću. Novu ponudu. Tako je. Možda i ja to da provam. Hoćete da vam dodat ucane papike uvukane? Ne znam, ili šta bi. Kifle nisu nešto. Burek jedan sa sirom. Vidim kakav je. Može novo ako nije problema. Uliva mi povjerenje taj dule. To je jedan jogurt. Pekarski. Evo ga burek. Razmišljao sam da li pizza, da li burek. Ma je rekao burek, to će me držati. Inače ljudi moji, već nekih 5-6 dana sam na zdravoj ishrani. Znači ono, treniram aktivno, zdravo se hranim, ali šta da radim sad vrati? Šta mogu zdravo pekare da pojedem? Mislim ima nešto zdravo, ali ne mogu vrati. Mora pauzica da se napravi. Jedem i dalje zdravo, ali burek, aj ne već, to je zdravo isto. Ljudi, sve u svemu, ajde da probamo burek, uliva mi poverenje, znači masan, lep, brate. Ja se izvinjam, molim vas, nemojte zameriti. Imamo još nekih 3 sata sigurno da vozimo, meni nije dobro, mene bole noge, brat me boli jer sam sve vreme lako vozio. Tako da, ajde, ja ću ga pustiti u sekundi ljudi, nadam se da je dobar. Tako da, ajde, ne znam kako se pekara Katarina, ajmo.
Iskreno, fin burek. Čak šta više, ljudi, burek izuva. Ima lepo natrpano sira, korice sveže, znači vruć burek. Mislim, nije baš vruć, ali vidim red. Ljudi, ovo je karakteristika. Znači, ovo ubija. Karakteristika. Što volim burek, brate. Ali burek volim samo ujutru. Ne mogu ja, brate, burek da jedem uveče. Primjer ti, mislim, jedao sam koliko puta, ali ujutru, znači. Gde je burek, majke mi? Uvijek, ljudi, budem skeptičan kada probavam burek na nekim novim mestima, pekarama. Ali sad sam bio gladan i rekao, aj daj bilo šta da jedem. Meni su mnogo sviđa, ljudi, ovaj burek, majke mi. Baš GG. Baš je dobro. Sir, evo, vidite sir kako izgleda. Sir je malo lmao. Znači sir, malo evo vidite sir, ali dobro, dobro je. Sad da najem. Kako užijem, brate. Pogledajte kola kako je lepa pečana. Znači kola kida, brate. Kad promenite glas od bureka, znajte da je dobar burek. Gotovo, ljudi. Burek iskreno pokido. Uzem malo vode. Ajde, ako ocenjujemo burek od 1 do 10, jaka osmica, iskreno. Svaka čast za pekara Katarina, posjetite. E, ljudi moji, šta da vam kažem, smorio sam se opusno. Možda možete i primijetiti šta se desilo. Znači, ne mogu da verujem, ne znam kako, ali, evo, skontajte. Jednostavno, izgubio sam levu slušalicu i to je to. Smorčina, da ne može biti veća, ne znam kako, ne pitajte mi, izgleda kad mi je pao novčanik. Ne znam, baš smor. Znači, prvo, nemam muziku do Hrvatske, a to mi ono i ubija vrijeme i sve i ono uživam više. Drugo, šta ste reći kao drugo? Drugo, jebi ga, te slušalice su vredne, ono, platio sam ih, mislim, nebitno, ali kao ono, opet... Znači mi, trebaju mi tako da... Smor, brate, znači... Ljudi, ne mogu da verim, još ja gledam! Opipam levo, opipam desno, desno ima, levo nema! Proverio sam sve džepove, ali ništa. Izgubio sam, šta da radim? Neće nervirati sad. Nemojte se nervirati, šta? Evo, osmeh, šta ima, ja si izgubio slušalice, stresat se. Jebik, ništa, nastavljamo dalje, idemo polako u selo, čini mi se... Ratkovo. Ljudi, nastavljamo dalje, sad ću malo dati po gasu, jer sam napravio dve pauze, pa ono, što pre da stignemo po danu bar, jer ono, oko 4 pada mrak. Ljubim vas, brat, gledajte sad kad si mi da po gasu, gledaj sad ovo. Teško mi u isto vrijeme snimati i voziti brzo, ali ajde da probamo, znači idemo pravo. Trebao sam putem da vozim. Opa. Gledaj oba to. Već je polugola na meni, u glavi je sve mir, kroje na tvo kurcu. Ajmo sad, pun gaz bre, pun gaz. Još sati 17, autom. Dobro stojiš mi. Okej, Porsche zaobilazi, okej. Izlazimo iz Silvaša. Opet put ovako, ljudi, pravo. Smor. Uf.
uzdahavanje, ljudi. Idemo, piše još sat i 14 minuta. Pa su mi žuti zubi, moram izbeliti. Evo, ljudi, ulazimo u neko selo. Pa će vidimo. Nećemo praviti još pauze, znači razmišljao sam, ljudi, da napravim pauzu za 13 minuta, to jest ne baš za 13 minuta, nego kad bude ovdje pisalo sat vremena, znači za nekih pola sata, 45 minuta, sat, ne znam, ja. Parage. Au, ljudi moji. Idemo opet prav put. Smorčina. Idemo, ljudi, malo brže, znači nema zebancije. Jezda me noge ubijaju, brate, ali ajmo sad malo brže, ajmo. Treća brzina puta pet, koliko vam, ne znam. Ajmo! Ajmo, idemo do Hrvatske. Ovo je dobro kad dođe kamion pored, daj mi bus, gledalo. Ja poletim! Evo malo, ljudi, lepši prizor, samo što je put puno rupa, glavo. Ali, baš lepo je ovdje, iskreno, GG. Evo, traktor, ko se trebalo. Primjeti se ovdje. Ratkovo, ljudi moji, stižemo. Ko se sjeća Ratkovo? Iz kog videa je? Koji sam snimao Ratkovo? Au, brat. Ratkovo! Evo, ljudi, da vidite, znači, na nekih pola puta je granica, tako da bit će zanimljivo. Evo, kao što vidite, ovdje se prodaje svašta, kao neka mini pijaca. Ovdje za decu ovo. Iskreno, opa. Ljudi, staćemo ovdje malo da prečilamo da imamo šta ima. Šta vi mislite? Dobar dan. Je li ovo Slava? Jeste. Uf, ne jedem slatko, tako da ja se izvinjavam, samo eto. Nema problema. Ti sivi. Nisam, brate. Šalim se, jesam. Ajde da me sprovedeš malo kroz vašar, može? Malo da odmorim, brate, nije mi dobro, čoveč. Ćao, čao, burazeri. A ovdje se samo slatko prodaje, čoveč. Ja sam Kvakić, nisam Simi. Gdje je, brate? Možda odigramo, brate. Ajde da odigramo, a? Hoćeš? Ajde. Ako me pobjediš, dobiješ 1000 dinara, može? Ajmo da vidimo loptu u sredini. Op! Op, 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 ajde, bato, koristi ovu. Idemo, ne idemo. Dobre, 1-0, bato. I 2-0, jebi ga, bato. Moraš da varaš. 3-0. Bravo, svaka čast. Izgubio si brata Lajda, te častimo malo. GG, ljudi, Vašar u Ratko, nemoj da si prekino. Ma, lepo snime. Tako nije TikTok jebo. Ljudi, znači Ratko smo, tu je Vašar, ajmo da malo još prođemo, da imamo šta ima. Ajmo. Ćao, brate. Malo da uspodine izad, srimo te tako tamo. Biće, biće, srimo. Evo, čovjek, brate, srimo je. Ajmo, si mi, brate, pa nemoš tako. Glavu dole, ne tako, glavu dole, amo. Ljudi, smanjio sam malo brzinu. Gledajte, dok sam isprdio skroz. Stižemo polako u Odžake. Evo ga, ljudi, Odžaci. Evo je škola neka, ali osnovna, srednja, srednja zgrada. GG. Treba sam upasti sad na čas. Uglavnom, ljudi, tražim neku kladionicu, ne da odigram tiket, nego da ulupam aparate, ni da igram srećke, nego da napunim oba telefona. To su ljudi. Da napunim oba telefona, pošto su mi prazna, brate, ovaj ima 10%, ovaj drugi možda 2-3%, tako da. Izvidite, gdje kladionica ima ovde? Idemo da napunimo telefon u klaži, pa se čujemo. Ljudi, napunjen telefon, to je oba telefona sam napunio. Ovaj ne, na 40-50, drugi isto tako. Znači imamo da snimamo do Hrvatske, piće materijala, ljubi vas brat. Ovim putem hoću da pozdravim burazere iz kladionice i jednu ženu, ne znam sad kako se zove. Jako su dobri, fini,
I baš nekako odžaci imaju dušu, majke mi, znači evo malo sam i prošeto bio. Baš su svi onako, GG sreć, koji za Češka, znači odžaci ko Češka, razumeš? Tako da, super je u odžacima, ljubi vas brat. Znači piše mi ovde, ne znam da li vidite, piše mi 56 minuta još, naravno autom. Znači idemo polako, mislim da sledeće selo je Kara Vukovo. I onda imamo još nešto, neko Baradljingla i onda idemo na granicu. Ljubi vas, brat. Odmorio sam se malo, ali opet ljudi, ne znam da me čujete zbog vetra dobro, ali samo da vam kažem, sad dok vergla, mogu ja brzo da vozim, ali ne mogu dugo. Evo malo ljudi, bez ruku vozim. GG. Imamo sad prav put opet. Izlazimo polako iz sela, što je smor, ali nema veze. Ajmo. Još 50 km, ljudi. Pokušavam malo da kao brže vozim, da stignem. Ali malo je to teže, zato što... Jo, odmah me bole noge, brate. Jo, odmaram. Evo ga, Kara Vukovo, ljudi moji. Radi ljudi. Iskreno, lepo selo. Piva! Pi piva! Šta ima? Možeš tamo svojom sestom da se slikaš? Može, može. Ćao! Ćao. Šta ima? Ništa. Si okej? Da. Trčala sam nijedan. Svaru? Da. Gde, brat? E, gde pravo, za Osijek, pravo, tako? Za Osijek? Ono, neko objasni. Sorry. Za Osijek? Za Osijek. Za Osijek? Da. Bravo. Dobro. I ljudi moji, evo ga, izašli smo iz Karavukovog sela. Kamion! Pačko. Sad bi trebalo uskoro ljudi da ide granica. Kroz možda, ne znam, primjer dajem samo, nemam pojma. Pecaj ribu! Zemra se. Ima priču, ima priču! Gde si, lutko? O, kako paža, sad bih ga naranio, ne imam čim. Znači ljudi, evo ga, izlazim iz Karavukovog. Ovo nekako sve deluje depresivno, kontam tek noću, brate, sad je i okej, okay, ali nema ništa. Evo vidite, ni njiva nekih, ono da se sad neki kupus, neki šargrepe, neke tikvice, ništa, brate. Znači, vozimo, idemo, ajmo, 3 sata i 11 minuta. Aj, ja sam prvi prijedom u 10. 10:20 sam zvanično, ono, krenuo do vrlo, ali sam u 10:20 krenuo da snijem. Tako da već nekih 4 sat snijem, ljubio vas, brate. Bogo je ovo. Ljudi, ovde je bilo prelepo voziti, iskreno. Pogledajte, znači ovaj put i sve GG i ovaj pogled. Ne znam, znači uživao sam, iako sam malo bio zabosad na telefonu, jer ne znam šta ću više, ali baš je lepo, majke. Znači vidite, niko skoro ni ne prolazi vamo. Top. Gde nema ljudi, to je dobro. Dobar dan. Izvinite, li ima negde McDonald's? Kako? McDonald's. Tu nema. Teško, a? Teško, teško. A KFC? KFC? Piletina, ona? Znam. Ima tamo u centru možda. Bravo. Hvala lepo. Sve najbolje. Dobar, bajs. Bajs. Ćao. O, lepe kuće, evo te. Evo ljudi, još malkice i prelazim u granicu. Trebalo bi sad ovde levo da je granica. Ena je granica. Dobar dan. A dobro, to se dešava. Devojka mi nije pravila nikakve probleme, ali mi je rekla za pasoš kao, sad ćemo pokazati šta je sa mojim pasošom, bukvalno ne znam, rekla je kao moguće da na hrvatskoj granici će ti praviti probleme. Mislim ono. Zato što mi ljudi malo ovako, vidite, te listovi, te korice, ono malo su onako bile izgužvane. E samo to, ali ovako su džiđi pasoš. Idemo na hrvatsku granicu i siguran sam da će me pustiti sad. Udarac!
Ajmo ljudi, nemo da će nas pustiti. Ovo je prava priča. Malo i svi mi da chilla, brate. Što nije ovako ceo put nizbrdo. To je bilo dobro. Dobar dan, kako ste? Dobro, kako ste? Evo, nije loše. Zbog toga ideš biciklom? Da. Zbog devojke? Zbog devojke, znači zbog ljubavi. I kud ideš kod devojke, gdje je devojka? Do Osijeka. Do Osijeka. Hvala vam lijepo. Ništa, pozdravi. Hoću, hvala, čao. Kućeš? Idem do Osijeka. Tu, a? Evo, sekunde. Pa dobro, čekaj, da napravi krug, šta zdereš? Znaš šta, kakve fore si sjedrao na tebe? Gdje si ti? Pa evo, idem biciklom, što ovi su me pustili. Ti si malo, ne ideš nigdje. Idem ja kroz. Ne ideš. Idem. Evo imaš carinski pregled. Dobro, ići ćemo, aj. Dobro, šta, šta imamo? Dobro, ajde. Što ti tebe briga, moraš stati. Sve okej, ajde. Da ti kaznam. Dobro, ajde. Je lep bicikli? Je lep bicikli? Kako? Zamazio negdje. Jel mogu ići sad? Može. Jebite, bez vese. Ljudi, evo ga, prešli smo granicu Hrvatske. I to je to. Ema ljudi, znači prešao sam granicu Hrvatske, ono što sam uspio da vam snim, snimio sam. Malo je bio taj čovjek, mislim ja iskreno nisam znao, nemojte molim vas mene da nešto hejtet ili da me kao svi mi ti skrijem, okej, okay, možda sam i kriv, ali mislio sam u fazonu, predao sam tamo mojim lupi prečacu, bio Gigi, onaj prvi policajac na carini i onda sam nastio, samo sam tero dalje. I onda, evo bre, sadi, obro jebot, ja ga kasnije okrenuo. Onda vadi sve iz džepova, vadi ono, brate, cijelog su me prekontrolisali. Ja ljudi sve izvadim iz džepova i sve. Ajde, jel to se, jel se, u fazonu ćemo da ti nešto nađem. Primjer ti dajem samo. Tako da su mi baš ono, onda kartice, čija ovo kartić, kakav ti ovo kartić? Ja mu dajem karticu za knjige, pošto sam ljudi skoro počeo da čitam knjige, kupio sam neku karticu, nebitno, za neke popuste. Kako je kartić, kako je ovo, kako je ovo? Brate, smiri se, bre. Tako da, bitno je da smo prešli, pa onda koliko ostaje, šta radiš, čime se baviš? Dobro, mislim, to su neka pitanja koje je moral, nekako od samog početka taj stav je nekako bio loš, ali nema veze, ljudi, ljubi vas, brate. Stigli smo u Hrvatsku, znači Vinska cesta, imamo piše od još 35 minuta, još 35 km imamo. Niti da pitaju, brate, onaj prvi policajac u Hrvatsku sad kad sam uleđen, on je bio baš Gigi, pita šta kako, ideš da devojke, ovo ono, sve top. Kao, ne stići u Hrvatsku, kao nešto. E, pa vidiš da sam ušao, šta je problem? Evo ga ljudi, tu smo, idemo, još 35 km. Vole bi ljudi iskreno da nađem neki restoran da pojedem nešto na kašiku, pošto sam malo i umoran, a i gladan, brate. Tako da, ljubi vas, brate, idemo, vozimo. Ovdje samo idemo pravo, da će Bog da uskoro ide neka nizbrdica, to je bilo super. Opala, ponovo ljudi, prazno, nema nikog, a ja umoran, gladan, ne znam da ću stići. Uf, mnogo me, brate, bole noge, ne mogu više da verglam, znači zmorio me bajs. Mislim da poslije ovog videa neću vozit bajs narednih dvije godine, jebote lede. I Titanic! Još 30 km ljudi do Osijeka, moram tamo sjesti nešto da jedem lepo. Inače imam 9% baterije, ne znam da li vidite, morat ću negde čim uđemo neko prvo selo da sjednem u kafić, da napunim fon, znači za sad sve ide GG. E sad ako me ljudi pitate kojim slučajem, ili ako se pitate, si mi da li si umoran, kako ide ovo ono, pa iskreno nije sad nešto preteško, ali ne znam da li bi mogao ponovo ovako dugo da vozim bajs, jer iskreno nisam ni u nekoj kondiciji. Ono, malo me smara što ne mogu da ga pun gaz, brati. Ja volim bajs da jurcam s bajsem, iskreno. Ja
više jurca s bajsa nego s autom. Ali je fora što ne mogu, brate, zato što čim malo brže... Čim malo krenem brže da vozim, odmah, brate... Odmah me bole noge. Ono, bukvalno grču nogama. Tako da, sve u svemu, jedva čekam da dođem do nekog sela, nešto da pojedem jer sam mnogo gladan. I tako. Idemo levo, ljudi, obilazak. Daj, brate, jel imamo da neko selo, nešto da se pojede, bilo šta. Iako sam na zdravo ishrani, brate, sad bi pojeo bilo šta, ono. Samo da... jedem nešto. Malo i da odmorim, čovječe. Znači, ovako... Sam zalego, vozim, smaram se, ali dobro, šta da radim. Uglavnom smaram me što nema ono neka sela zanimljiva, da ono neki hajde, da se nešto dešava, onda bi mi se i vozio bajs ovako, brati, ne samo pravo, put je samo pravo. I ono, ne znam šta ću, slušalicu jednu izgubio, ne mogu da slušam na jednu muziku. Ali dobro, imamo još 25 km, javljam se uskoro, polako pada mrak. Uz brdo mi najgore. Okej. Da li tamo vidim neko selo? Ne vidim. Nema ništa. Je li moguće? Ja sam gladan, ljudi! Ja sam gladan! Mnogo sam gladan! Hoću da jedem! Sad mu dajem malo gas, iako bukvalno noge ne osjećam više, ove butine ubijaju me. Moram malo gasa, jebi ga. Hajmo. Evo, ljudi, biciklistička staza. Ovdje ćemo se spustiti. Opa! Raznesne mašine. Ajmo, brati, još malo, nije mi dobro. Bukvalno, ljudi, nije mi dobro. Odmorio bi i seo bi negde. A čekam da najde možda neko selo, brate. Bilo gdje ću sesti, brate. I glasam, i nije mi dobro. Ne mogu više da verglam. Bukvalno mi treba ono, nemam ni vodu. Budala, nisam uzeo vodu usput. Sad iskreno ne uživam. O, policija mi svira. Respekt. Okej. Osijek policija, veliki pozdrav. Što me nisu pokupili, vrate, da stave bajsu gepnik i da bude sve GG. Pozdrav za policiju, Osijek. Smorio sam se. Evo, ljudi, malo je bolje, zato što ide nizbrdo. Sad mogu malo da chillam, mislim ga ja ga ovako malo načiram, gledaj sad ovo. I sad chillam. Ljudi, vi meni verujete da sam ja toliko gladan da bi sad uzo slona bi strpao usta, brati. Kod imam električni bajs, to je to. Okej, ljudi, napokon ulazim u neko selo. Ne znam, ne piše ni... Evo ga, piše. Bijelo brdo, ma dobre. Jedva čekam da jedem i da dođem kući da spavam. Znači, to su mi dve ono... Znači, ja ne znam. Bijelo brdo, ajde, Bijelo brdo, ili ima neki restoran, neki fast food, bilo šta. Idemo iz Bijelog brda, to je to. Možda neki potencijalni hasi ili nešto. Evo, pekara, to je, baš, au. Sad ću pojesti cijelu pekaru. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Malo, odlično, se žuriš jako. No, nije mi dobro. Od Novog Sada vozim biciklom do Osijeka. A zašto? Od Novog Sada? Da. Zašto? Pa došlo mi tako, malo sam prebacio. Isuse Bože, evo. Ma samo polako i slobodno, slobodno. Ne. Jel ima da se sedne negde, nema? Šta sedam? Da se sedne, da se jede. Da se sjedne, nema. Nema već. Šta mu dođe najsvežije? Pizza. Može, dve pice. Mogu ja cijelu pekaru uzeti, sve iz pekara. Šans. Ma nije mi dobro, posljednji put sam jeo u 12, tako nešto.
Gde, pice? Samo ispred škole. Gde? Gde škola? Preko je škola. Super, hvala vam. Dve pice, može neki ljudi kečap, može ili ne? Nemam. Dobro, nema veze. Šta mu dođe još sveže onako? Može jedna pereca ova? Može. Kifla? Dobro. I mislim da je to to. Uvijem se neki sok šta bi mogo. Fust i pi, fust i bat. Aj, joj. Tu su evri. Možeš karticu? Ne. Aj, joj. Isuse, dragi. Šta nema? Imam 1000 dinara, imam ovako nešto. Nemam, nije ništa. E, možeš bar pice jedne ili nešto da je... Ja skroz zaboravim na evri. Pa kak se zaboravim? Zato što sam ja krenuo biciklom od Novog Sada do... Sorry, može jedna pizza bar besplatno? Ne mogu, za čega ti dam? Za besplatno jednu pizzu bar da jedem. Pa besplatno ne mogu, ti tako ništa. Besplatno nije moja, ja ti radim za plaću, sorry. Ali jedna pizza, on nije mi dobro, mogu, crču majke. Ne mogu, pa to je meni 2 evra skoro. A jebo 2 evra? Pa vidi, ja ne mogu, jer ja radim za plaću. Pa dobro, pa, ja radim za plaću. Pa ne mi se pripremit ako ideš ovdje, sorry, ne mogu, ja radim za plaću. Šefe, jel možda mi razmeniš dinar u evre ili tako nešto? Ne. Ne, a? Imaš dva, ništa. Ma, nema veze, nema veze. Glupo. Pa glupo mi, samo da zaboravio sam evre, jebi ga. Pizza, pizza jedna, može? Hvala, legend. Jebi ga, ljudi, skoro sam zaboravio evre, majke mi, znači, ali imam na kartici para, tako da ovo je... Jebi ga, nisam uopšte razmišljao, eto. Evo ga, čovjek legenda. Rekao će da mi kupi, ali ljudi, stvarno, znate da mi nije dobro, znači gladan sam, brate. Dobro, aj kao razumem ženu, brate, radi za plaću, okej, radi za plaću, nešto propasti za 2 evra i evo te. Taka mentalitet ljudi kad ono misli da će propasti za euro, 2, 3, 5, 10. Zar bitnije ti da budeš sresniji nekog da nahraniš, brate, nekom da pomogneš nego 2 evra. Radim za plaću, voli me kurac, radim ja za plaću, pa bi pomogao kurac. Da neko nema da jede, brate, kome god i pomaša. Evo. Neću puno dosuđujem, to je njen stav, tako da ovaj, to je to. Čekam picu, brate, poći u sekundi. Ćao, šefe, hvala ti puno, legend. Hvala. Opa. To je to. Ljudi, pizza je tu. Ljudi, pošto nema ovde da se sede, nema nikakve klupe, na stanici ću ja lepo jesti. Opa. Evo je pizza. To je to. Ajmo da jedemo. Brate. Nije neka pizza iskreno, ali sad bi pojao i gvozdenita. Moram se vidi naći neku pumpu. Uzem vode, još nešto da jedem, pošto valjda tamo prime kartice. Malo je masnija, vidite prste, kao da jedem burek. E, ako vredi ovo 2 evra, e, ubi me. Znači, nije puno 2 evra, nego... Ovo nije videlo pice. Ljudi, noge... Znate da mi nije dobro, majke mi. Ne preporučujem vam ovo da vozite ovdje kubajs. Malo uživam sam bez kamere. Pavim se javno, ljudi moji. Ljudi, nastavljamo put za Osijek. Tu je bajs, čeka me. Tu je još možda neki 10-15 km. Ne znam, sad sam pitao i neke klince. Rekli su mi 10-15 km još. Ne znam jer mi je ugašen ovaj telefon, ne znam na navigaciju, ali treba samo pravo da idem, pa. Nadam se što pre da ću stići, ljubi vas, brate. Čujemo se. Dobar dan, jel, to je dobro večer. Jel primate karticom plaćanje? E, odlično. Bačala. Pola šeste, ljudi. Nemam kako da vam snimim jer mi je ovaj telefon i dalje ugašen. Uglavnom, ne znam, ono put je, brate, iskreno malo jeziv. Zato što, mislim, nije ni strašno kao, ali opet smor, brate. Proleću mi auto, ono 120 pored. Ali dobro, imam iza svetla. Tako da vide me i napred,
Evo neke fabrike, ovo ono, GG. Ovaj, imamo ljudi još neki 10 km, jebemo led. Javljam se uskoro. Evo ga ljudi, izgleda još malo. I stižemo za Osijek. Ne piše koliko kilometra, sigurno možda još nekih 6, 7, 8, ne znam. Znači Osijek istok, desno. Tako da mi idemo odmah desno. Blizu smo još malo. To je to ljudi, skrenuli smo desno. Nadam se kroz nekih 5 km, otko znam 5-6, da smo u Osijeku. Sad gde da idem za Osijek? Možda desno. Dobro reče. Izvijem se što vas uznemiravam. Da vas pitan za Osijek, gde idem? Da li tamo? Da. Šta te zanima? Kafis neki nešto, ili ima nešto što radi? Evo imaš ovdje, ulaziš u naselje, sad ne ideš u bilaznicu. Znači, ravno, cesta je kilometar, imaš kaldrme, možda jedno 20 metara, ali ulazak je u naselje, čisto... Tu sam za 5 minuta, baš. Ma, tako. Za 2 minute, sada za 5 minuta. Tu su kafići neki nešto. Tu desno ima restoran, a lijevo kad izađeš na glavnu ulicu, ima jedno... E, imaš tu restoran. Hvala vam, sve najbolje. Znači, pravo pa desno, tako? Pravo pa desno, ulaziš u naselje, vidit ćeš stadion, tu je restoran je sa... A malo moraš otići lijevo, 10-20 metara. Kako se zove restoran? I odavde udaraš na njega. Kako se zove restoran? Ma da. Hvala. E, takve ljude volim. Znači, veliki respekt za ovog čoveka. Ovaj, uglavnom objasnim... Opa. Objasnio mi da sam bukvalno istigao ljudi Osijek. Idemo samo još do to zvanično. Ovaj, kad sednem u neki restoran, ovo ono... Ovo je realno, 6 uveče trenutno, tako da vi izračunajte, ja mislim da da, 7 sati otprilike smo. Osijek! Evo ga ljudi, neki stadion i možda bi trebalo ovdje restoran. Izvini Buraz, da? Restoran neki. Simi! Gde brate? Gde je restoran? Ha? Evo ti ga tu restoran. To je taj, a? E možda suđe, ne radi. Simi! Gde ste braću? Simi! Šta ti radiš u Osijeku? Gde si brate? Evo, da sam snijel klip od Novog Sada do vamo, sam išao bajs. Do znači vamo se ulazi, a? Vi. GG. Vi. Oni to vedemo. Da, da, da. A neka, ljubi vas, brat, hvala puno. Vi ga, brat, moji dobri. Kako će vidio? Vi ćete. Ljubi vas, brat, ajde, čao. Ajde, čao. Opa. Ma, to je to, uspjeli smo. Korner restoran. Tu ćemo da završimo, ali tu ćemo i da pojedemo nešto, ne završao se još video. Dobro večer. Gde je, vrate? Znam te. Što ću ga zada dođe? Služi, može, gdje god doće, ćeš tu. Ali da imam utikač negdje, da. E, imaš jedino na terasu, ali možeš ovdje ostaviti. Stek neto na jedan. Sinjetina, smor, piletina, smara. Jela naručbina. Da meneš na kašu, čoveč. Jela od miljenog mesa, kak smar. Daj ne zdravo, toplo predjelo, gotovo jela, sarma. Može. Evo ga ljudi, stigle su dve sarmice, tu je prilog pire, tako da, ajde imamo. Gdje si, brate? Dobra sarma, sviđa mi se mes, ukus mes je brutalan, pogotovo što smeš ljudi mnogo glavno. Pire. Pire nema gljivice, savršen, samo da je malo slanije. Bravo. Ne valim onda kad negdje naručim ljudi pire i one gludvice, brate, ispadnu mi zubi onda. Bravo za pire. Pire brutalno. Što se tiče sarme, ljudi, onako tvrđ je dosta i taj, kako se zove, kupus je onako tvrd, ali je lijep ukus, brate, mesa. Ma bravo. Dobro, što sam. Nije loš toliko, znaš kao. Ljudi, ja dalje ne verujem. Ne da sam uspeo, znao sam ja da ću uspeti. Ali da je sve prošlo kako treba. I da ono, živim se potrao sam. Izvinjam se što ovako brzo jedem. Neko seljak neki, ali... To je seljačina, seljak sam ja svakako. Ovaj... Ali ljudi, jebih. Bole mogu. Ej, kido sarma šefe. Dobro? Dobre. Kupus nije futuški, jedino to. Ali ovako je jako dobra. Meni su brutalno sve. Hvala.
GG. Ljudi, sve u svemu, ja mislim da je to bilo što se tiče og neverovatnog klipa. Znači, 7 sati vožnje, crko sam, vrat mi se uškrinio, noge, vrat, isto vibriruju, ne osjetim ih. Tako da, sve u svemu, stigli smo Osijek. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se bar malo svidio, ostavite like, ostavite komentar. Šta da vam kažem, iću još jače klipovi, kidam ovaj deli u decembru. I ljubim vas, vrat, svi mi sve pozdravljam vas. Znači, vidite da mi nije dobro, crkam. Šta se kaže za sledećeg klipa? Ćao!